Dobar dan, dragi prijatelji. Nalazite se na kanalu Padovi prirode. Danas smo za vas pripremili jedan video kako ćemo od sušenog vrganja napraviti jedan lep začin. Znači, za to vam je potrebno dobro isušen vrganj, poželjno je ovako u lisićima, da bi bio što više suh. Onda sprava na kojoj ćete samleti, u ovom slučaju nemam lin, može da bude blender. I naravno posle toga jedna kesica, mi smo izabrali ovu sa ovim plastičnim zatvoračem, u koju ćemo sve to spakovati i čuvati. Inače, vrgan je jako lepo aromatična i mirisna biljka, to je gljiva, koju možete koristiti posle kao začin u raznim torbama, gulašima, paprikašima ili gde vi to već poželite. I kada sve to lepo samelimo i usitnimo, dobijamo jako lep, mirisan i ukusan začin vrganja, koji ćemo, kao što smo i rekli, spakovati u ovu kesicu. Zašto baš u ovu kesicu? Zato što ona ima ovaj plastični zatvarač koji posle zatvorio nam taj vrgan ne veće, to je taj začin. Zato smo se uključili baš u toj kesici. Da pakujem. Tako. Kesicu, ne da bude prepuno, naravno. I posle ćemo zatvoriti. Ovde je cakno ovako. I to bi bilo to. Koristimo kad sprejamo nešto. To je bilo sve u pripremi začina od sušenog vrganja. Pozdravljaju se i vole Plodovi prirode. Pozdrav!